Moje pravo da živim srećno i zdravo, odrastanje bez nasilja, ovogodišnji je slogan tradicionalne manifestacije Dečija nedelja koja se obeležava tokom prve sedmice u oktobru mesecu. Učenici nižih razreda u saradnji sa starijim osnovcima promovisali su druženje i drugarstvo. Treba lepo da se ponašamo i im sve dajemo da im poklanimo i da im pomažemo sve. Treba se lepo ponašati, treba ih poštovati, treba deliti sa njima i trebamo da budemo lepi drugari, da se lepo slažemo. Lepo i lepo se igrati sa njima, deliti ono što imaš. Stariji učenici održali su prezentaciju o pravima deteta, a najmlađi đaci u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki pogledali su kratki edukativni film i dramski skeč na temu o njihovim pravima. Pričali smo o njihovim pravima i dužnostima, pravima da se ne smeju diskriminisati, da nije bitno koje nacionalnosti, boje kože i da svi trebaju da se druže. Cilj ovogodišnje manifestacije je da skrene pažnju najšire javnosti na problem nasilja nad decom, te da svi odgovorni akteri pozovu na čvrsto i umreženo delovanje zarad nulte tolerancije prema nasilju i zaštite dece. U Vojačkoj osnovnoj školi već 6 godina postoji tim za zaštitu dece od nasilja. Tim ima nekoliko članova, u timu je naravno naša direktorka, zatim tu je sekretar škole koja je pravnica, tu su predstavnici đačkog parlamenta, jedan predstavnik roditelja i ostali su zaposleni. Naš zadatak je da koordiniramo svim tim radom, da pratimo šta se radi na prevenciji nasilja i ako dođe do nekog slučaja nasilja da reagujemo pravovremeno i onako kako zakon nalaže. I preostalih 9 škola i 2 vrtića uključeni su u program obeležavanja ove sedmice tokom koje će biti održani kulturno-umetnički i sportski događaj.